这人想不开啊，要干嘛？你们打内战的时候用的哪把枪 Znači ništa nije sam na sat. Izredi. Eto, bravo, to. 哦，我现在啊，就来到了萨拉热窝。我们现在在萨拉热窝的山顶，可以鸟瞰整个城市。今天有点下雨，空气很潮湿。我来到这里的一个打靶点儿，来体验了在这里当年内战时候使用过的武器。来到波黑，来到萨拉热窝，内战是绕不开的。所以啊，打完这一枪，我们现在啊马上驱车下山，咱们讲讲当年到底是怎么回事。Hello， 小伙伴，我们的穿越巴尔干又开始了。上一集告别了阿尔巴尼亚之后，我们和我们的理想从蒂拉纳出发，穿过黑山前往波黑。虽然在阿尔巴尼亚过完了夏日节，但到了黑山就遇上了当地的倒春寒。不仅在山顶遭遇大雪，山上被吹落的碎石还扎破了我们的轮胎。幸运的是，趴窝的地方风景如画。最后翻山越岭，我们抵达萨拉热窝。崎岖的经历也让我从地理意义上理解了波黑的独特。这个国家西北接克罗地亚，东部是塞尔维亚，东南是黑山，整个巴尔干地区地形最险恶、战略意义最关键的区域都集中在这里。我们熟知的电影《瓦尔特保卫萨拉热窝》里的游击队，就是充分利用这里特有的地形优势，才能和德军反复拉扯，让敌人毫无办法。而随着东欧剧变、南斯拉夫解体，瓦尔特保卫的萨拉热窝在内部出现分裂，南斯拉夫被瓦解，波黑也爆发了惨烈的内战。斯雷布雷尼察惨案是这场内战里最悲痛的事件之一，也是至今都仍具争议的事件之一。为了给大家讲清楚这段历史，我们从萨拉热窝继续出发，找到了斯雷布雷尼察镇的一个村子。内战之后，这里只剩下3户人。这2天真的就是这倒时差呀，太难受了。喝个啥呀 ？Orangina， 考克塔，要考克塔吧？这理想啊，这现在就是太给力了。这个8.8升的大冰箱，保温啊，保热，这个都没问题。Water， this one fast。You drink fast, drive fast. Yeah, thank you. 啊，你看这，因为这边路况特别的复杂，所以我们也是请当地的制片来替我们开车。其实开着路挺累的，而且原来其实我们开理想的时候，就是当年欧洲杯的时候，咱在青海开理想，3个屏可以同时看比赛，啊，或者2个屏，然后这个主驾不影响。我们这次开出来啊，这个我在后排就经常可以看个视频啥的。咱放个那啥，放个那个瓦尔特保卫萨拉热窝。美丽的城市比寿。是啊。咱这理想 L9啊，它是全球首款用杜比世界和杜比全景声的。完了之后呢，这是8个声道，它都不是3个8声道。你看，全方位的保卫萨拉热窝。知道它是什么？没有，我可以发誓，瓦尔特简直是幽灵。瓦尔特是不是幽灵已经不重要了，民族分裂才是幽灵啊！瓦尔特，好了，小伙子们，快跑！入って有点沉啊。哦，这真的这就是一个。就是这我们在山里这个路开，就路边有这么一栋小房子，这就是他们这个村儿。这村里仅剩3个人了，说现在可能就2个老奶奶在，还有一个出门了。河对岸就是塞尔维亚了。
我们现在这位置基本上已经到了塞尔维亚跟波黑的边境了。哇！ Welcome. Hajde, evo da mi je da se... 您今年高寿了？ 75, ali 6, tako nešto. 哇，这村子里就你们3个人了吗？ Ja, ima jedna gora mi rodica, ima put udgor pravo, ako odande od groblja naše pa gor ima pravo put, pa idemo i kad je masa kod kuće sa autobusom. Sa autom, ja kad je nema moram pješke. 哦，所以它这其实是很大的一片区域。我想呢，一个村子仨人，那就是一进村3个房子挨一块儿，大家一起邻着挨着住啊，没想到差这么远。哇，这个真的，他平时自己在这儿住太厉害了。 Jes lijepa priroda, fino. 对，好美啊！哇，这全是他的地啊！哎呦，好家伙！ Evo, vod sam ja luk sijala, evo. A vod ću kompir i ovo koje šta dolom. Krompir i buraniju i krastavac i tako. Imali krave i konja i ovce. Njive naše iznad kuća. Igraju lopte dok se god vidi. Neće dođe, zna i da sam ja kod mala. Da dođu njih makar kad se kopao. Ni nije to neći. Nego sama i kopa i čuvaj mali i u kući i mami pomozi i sve. 听他这话，感觉他是一个很坚强的人。 Aha. Jok, ne mereš. Joj. Kako mama mora brz noža. Pa ne znam ja tvoju metodu, hajde vidim. Ja, znaš, sve ti znaš, samo se... 我一块儿来。你试一下，你先看这个。哎呀，你看，咋弄？这么简单，哦这么简单。哦你来做这个。哦，好了。在前面摘。我怕把手划破了。 Ja, dok se malo uklopi. 我手笨。棒了棒，很棒很棒。山东人吃大葱，这是蒜。 啊，这个不是大蒜，我们叫年轻的洋列表葱，里哦这还没熟。年轻洋葱。哎呀，自己家院子里随手拔2根啊，这个感觉太好了。 Sad ću ja praviti klizu, da vidite kako klizu pravi. Evo, vidiš. Vidiš kako je, slobodno vodi. 哦， Vidiš? Slobodno, tako. A? 德雷纳河就是这边靠近塞尔维亚边境的，就这么一条河，是说只有在德雷纳河周围，这里的居民才吃这种甜点。它那个名字的意思就是滑溜，一下就滑到肚子里了。啊，哎，这儿拿啥做的？糖、坚果，还有那个面粉、甜酱。就是碳水跟甜。挺好吃的。 Dobra, dobra, domaća, dobra. 这个你入口咬的时候吧，你还能感觉它是一团面团儿，但是它那个油性和粘性还是有的，在舌头上翻来覆去的，然后哎滋溜就咽下去了，确实有种那个滑溜溜的感觉，然后就是甜。 Ovo je od jabuka pekmez, od jabuka. 苹果的，哎呀，老奶奶把她隔壁村里亲戚家的姑娘从城里也叫过来了，然后呢来给我们做了一顿晚饭，算是啊，这个你看这典型的这当地的波斯尼亚克族人的晚餐。哦，哦，谢谢。豆子汤，豆子汤里边这个菜就刚才院子里薅的那个菜，然后这是那个年轻的洋葱沙拉，把豆子都炖烂了，但是它加了那个野菜，就还挺香的。年轻的洋葱，咱们就这么理解，波尔黑人民也吃葱蘸酱，这个我自己㧟一勺子，对吧？对，然后古辣是，哎呦，有肉啊！哎呀，哎呀，哎
哎呀，这个，哎呀，这个肉汤泡这个土豆泥太好吃了。虽说我不爱吃肉吧，但是确实挺好吃。啊，哎呀，这个有点像，它是做的像那个馅饼盘的一条的卷起来，然后里面是鸡蛋馅的，有点像我们那个加点韭菜，就是韭菜鸡蛋盒子。所以看就是，我觉得你这在哪儿，你世界各地去那么多地方，走到大家家里去吃饭的时候，很多时候很多食物是相通的，它就是形式略有不同。非常非常感谢您给我们做这顿饭。 Hvala vam što ste nam napravili ovu hranu. Hvala i vama kad ste došli. 其实我们今天是先听他给我们讲了很多当年的知识，然后才过来的。您能给我们讲讲您当年还记得那些事儿吗？ Majko, tebe pitaju. Pa pitaju, ne znam, bilo je u nam je straho, nismo mi ništa ni znali gdje smo ni šta smo. 那我们那时候什么都不知道，我们不知道发生什么事情。 Ajde, ostav sad gore pa razgovara sa njim. 没有，那个老奶奶不想说就不说。就是不是不想说啊，还是他一提这个就是比较难过。我明白，是的，是一个挺难过的事儿的，对，很抱歉跟他聊这些，对吧？然后看他这么难过，我就不再聊了。 Kaže, nećemo više pričamo, vidimo koliko vas to čini tužno, mi ne želimo da vas rastužimo. Bilo je prije lijepo, a sad kako je Bog dao tako to zaratice i poslije svako sebi jet, pa izgubila dijete, Abdullaha sina. 但是那时候就孩子去世了，那时候我的儿子阿卜杜拉就去世了。 Ja. 不要生气。对，啊，不聊那些了。对， Ja. 抱歉给您提到那些。 Izvinite što sam spomenula neke stvari. Dobro, sve je dobro. 这大概是我最莽撞的一次采访，但我确实没有更好的方式了。阿迪拉老奶奶是波黑的波斯尼亚克族，一个在1993年之前都不存在的民族。奥斯曼土耳其统治时期，波黑本地的人群划分主要以宗教为主，本地人有人信东正教，有人信天主教，也有人信伊斯兰教。大家在基因和语言上并无分别，唯独信仰不同。到了19世纪，民族主义兴起，信东正教的人开始认同自己是塞尔维亚族人，信天主教的人开始认同自己是克罗地亚族人，而信伊斯兰教的人则被塞族和克族分别视为塞族穆斯林或者克族穆斯林。在南斯拉夫时期，铁托从民族团结和政治稳定考虑，承认信奉伊斯兰教的波黑人为穆斯林或者穆斯林族群。铁托去世之后，南斯拉夫境内民族主义再次抬头。1988年，在苏黎世成立了波什尼亚克研究所，随后德国政治基金会、美国国家民主基金会以及奥地利、德国等欧洲各国 NGO 纷纷参与研究。研究认为，在波黑信仰伊斯兰教的南斯拉夫人是一个独立的欧洲伊斯兰民族，因此应该被称为波斯尼亚克族。1992年前后，克罗地亚、斯洛文尼亚先后脱离南斯拉夫联邦。在这一历史时刻，波黑的塞族人认为波黑应该留在南斯拉夫，克族人认为波黑应该加入克罗地亚，而部分穆斯林则认为波黑应该成为一个独立的民族主权国家。三方矛盾不可调和，于是内战爆发。我刚刚都有点不好意思了，就是让他妈妈刚才就是突然之间情绪很大嘛。Pa mi smo do 93. bili ovdje u selu. Srebrenica je ta bila puna ljudi. Ljudi su svugdje dolazili iz Srebrenice jer je Srebrenica bila Ujedinjenih nacija sigurna zona, pa su svi bježali tu da budu sigurni. Kasnije smo došli u to privremeno naselje, ali smo ga ponovno morali napustiti kad je vojska Republike Srpske dolazila sve bliže i bliže Srebrenici, granatirana i mi smo doslovno morali pobjeći ponovno nazad. Nakon toga svega vrlo brzo Srebrenica je pala, nakon čega nažalost poslije 11. jula su mnogi ljudi ubijeni.
Između ostalog, ono što je vjerovatno moju mamu rastužilo jeste ta činjenica da mi smo, kad je Srebrenica pala, razdvojili se od mog najstarijeg brata i sestru. Mi smo čekali jer smo tražili brata i sestru. Mi smo, nažalost, navečer dočekali samo našu sestru, Fatimu. Ona je došla sama i kad je mama pitala gdje ti je Abdullah, ona je samo rekla njega nisu htjeli pustiti sa mnom. 那他的父亲呢？ Otac je umro kad sam se ja tek rodila. Bila sam beba i on je jako mlad, obolio i umro je. 就是不是当你妈听说哥哥留在那儿的时候，就知道发生什么了？ I dalje su se ljudi nadali da će se ti ljudi pustiti, razmijeniti nekako, kao eto, ono, mislili su jednostavno nekad će doći vijest da su ti ljudi negdje samo zarobljeni i da će se jednostavno samo pustiti nekad. I sve vrijeme ti iščekuješ da će tebi doći neko iz Crvenog krsta, da će reći neku vijest. Međutim, kad su i posljednji ti ljudi koji su nakon toga, nažalost, su ih odveli prema Zvorniku gdje su ih strijeljali. Jer je već tada uspostavljen institut za nestale osobe u Bosni i Hercegovini i njima su oni davali te uzorke. Kad su krenuli od 2003. je prva dženaza bila u Potočarmi jer je tad uspostavljeno mezarje i otac mu se svi nadali svakog 11. da će nas prije nazvati reći da ima, jer drugačije kada vi imate tu prostor gdje ćete doći. Ako porodica ne da saglasnost, tijelo ostaje tako u institutu u komemorativnom centru u Tuzli, sve dok porodica ne da saglasnost. Pa mi smo od 2008. dobili isti poziv od komemorativnog centra instituta za nestale osobe da je pronađeno manje od 50% njegovog tijela i nismo mi čekali ni sekund, nego smo odmah dali saglasnost da se iste te godine 11. jula kad je dženaza da se on pokopa. 2021. ja počela raditi u memorijalnom i mene pozivaju. Tim kad je žena pitala jeste li vi srodnik Abdullaha Salhovića, ja sam rekla jesam, sestra, i onda ona rekla pronađene su još 2 ove ovako butne kosti. Želite li da se to doda? Ja sam onako ljuto rekla naravno da želi. Po meni to je puno bolnije nego onaj prvi pokop, iskreno. Meni ono što je lično dotuklo jeste njegov šorc koji je nađen na tim butnim kostima. Šorc nije istruhao zato što je bio kupaći. Pa je ko najlon jednostavno. I to je meni tako djelovalo malo. Moj brat je uvijek bio stariji od mene, na kraju ću ja ispast da ću ja uvijek biti starija od njega. I mene je dotuklo to koliko je to malo djelovalo, da sam se ja uplašila prvi put da sam počela da mrzim zločince.这个是土耳其的文化和旅游部资助的吗？ Because they are the ones who fully funded the whole exhibition with almost 3 million euros. To je, znači, Republic of Turkey Ministry of Culture and Tourism, which is abbreviation for TICA. Turkish and Bosnians always felt like being connected, maybe because of the religion, but religion is not the main reason why they did this. This is because helping the culture of remembrance go on. And it is the whole story from the beginning of the war that you can see on these walls, how life was in Srebrenica during the war. For example, this health card belonged to my brother. Ne mogu čak ni reći da mrzim te ratne kriminalce. Ja se samo gnušam kako su ljudi mogli. Nakon toga još teža stvar je kad poričeš to, negiraš to. To je ono što mene jako, ja ne mrzim to, nego me čudi to. Da tog istog ratnog zločinca hapse, njega vidiš u sudnici, on kaže ja sam general Ratko Mladić i gdje on negira, gdje on nije počinio nikakve zločine, gdje on nije ništa apsolutno uredio. U smislu mene jako ljuti nekajanje ljudi, gdje ljudi se nekaju za nešto. 所以你恨的是那些犯了战争罪的人，而不是塞族 Sačkaj, 人。 majko. Ajde, sačekaj, ti ajde. So sorry. She wants us to drink coffee with her. So sorry. Okay, coffee time. Ja,高兴的，高兴的。 Bebe, evo tvoje. Bogat, no to. 由于哥哥的遗体至今没有全部找到，所以阿迪拉老奶奶总是会说自己的儿子丢了。
对于那段历史，他不愿回忆，也无法忘记。之前南斯拉夫过得好好的，战争突然就开始了，突然又结束了。对于他这样的老百姓而言，除了儿子失踪了，什么也没有留下。在斯雷布雷尼察惨案后，欧洲认为波黑的塞族人是在进行种族灭绝，于是从1995年8月开始，北约对波黑进行了为期1个月的轰炸。这是北约历史上第一次大规模作战行动，也为后来的科索沃战争埋下伏笔。1995年底，在美国主导下，波黑签署了戴顿协议。根据协议，波黑成为独立主权国家，内部由2个主要实体构成，即波黑联邦与塞族共和国。国家最高权力是波黑主席团，即塞尔维亚族、波斯尼亚克族、克罗地亚族各出1人，大家每8个月轮流做总统。在波黑，所有的政策和法律，3个种族中的任何一个种族都可以根据民族利益否决权1票否决。从此，波黑就像是一辆由3个司机驾驶的汽车，每个司机脚下都有刹车，但是油门只有1个。波黑不仅成为了地缘大国最喜欢的样子，也为后来的北约行动提供了样本。1995年之后，根据北约标准，科索沃发生了种族灭绝。2011年，利比亚也发生了种族灭绝，但是2024年的加沙至今都没有发生过种族灭绝。现在的波黑，萨拉热窝事实上仅是波黑联邦的首都，这里主要是穆斯林和克族的聚集地。塞族人生活的区域叫塞族共和国，原先住在萨拉热窝的塞族人被驱赶到东部，重新建立了一个区域，成为东萨拉热窝。2个萨拉热窝在有网约车之前，出租车都不能跨区拉客。How much? Thank you. 哎，我跟你们说，真的就是在这边啊，想办个事儿太费劲了。就是我们想买一本杂志，因为这个在当地啊，我们开着理想汽车来这边拍摄的这个事儿啊，其实被这个塞尔维亚的这么一个媒体这个发现了，然后还拍了我们，上了封面。完了，我们就想买这本杂志。然后理论上讲，在波黑这个地方也是卖这些塞语杂志的，大家都是通的。但是呢，在萨拉热窝，我去找这个杂志的时候，人就说了，说你不要在这儿买。那为啥呢？因为萨拉热窝这边现在是波士尼亚克族人，就是穆族人的地盘，我们这边不卖塞语的杂志，虽然能看懂也不卖。那你呢要买去哪呢？我们就专门又绕到这个东萨拉热窝来。东萨拉热窝就是他们内战之后形成的一个新区，塞族人都搬到这儿来了，所以就买了这个杂志。那我跟你们说，就当地人啊，就巴尔干人，就当地人看了咱们这个开的这理想过来之后，他们老眼红了啊！哎呀，咋说呢？就是其实对于我来讲，我觉得心里也是一个挺复杂一个过程，因为对于当地人来说，当年的南斯拉夫护照是全球含金量最高的护照，哪都可以去。然后后来到解体，然后再后来到独立，再到内战，再到现在他们各族之间的这种戴顿协议之后的独特的政治体制，让整个这个国家基本上是陷入停滞的，还有这种分裂的状态的时候，他们看到我们中国人开着自己的汽车过来了，完了之后，我还得跟他说，我说这个汽车不是最牛。我一直反复跟他解释说，这不是最牛，这是为啥呢？我说这个理想啊，我开的是 L9，现在理想都出这个 Levis 了，5月15号就上市交付了。这个 Levis 的这个就是 AI 啊，这个智能啊，然后这个底盘啊，还有这个增程器啊，全都升级了。完了之后坐的也更舒服，反应更敏捷，啊，更聪明，而且呢续航能力更强。但是你跟他说这些，就有点凡尔赛，因为对于他们来讲，这个车已经非常的让他们意外了。Ovo ti je spomen kapela Sveti Dimitrije. Ovo je boračka organizacija Liđanski borac napravila. Učite. A ti drž vrata. Ovu spomen crkvu je napravila opština Istočna Iliđa zajedno sa boračkom
organizacijom Iliđanski borac. Ovo je ono što smo malo pre pričali, odbranili koje teritorije i onda je Dejtonskim mirovnim sporazumom pripale su te teritorije Federaciji muslimana i Hrvata. Samim tim ovdje su upisani svi poginuli sa tih teritorija odakle smo izašli. Sve rat, sve za vrijeme rata, nema ništa prije rata. Tako da ovdje imamo 2900 imena poginulih. I ne opravdavam, odmah da vam kažem, i to sam javno kao vojnik Vojske Republike Srpske, ne podržavam ni jedan zločin koji je počinio sa naše strane. Se vi osjećate prema Ratku Mladiću, da li je on za vas heroj? Svakako. Zašto? Naš komandant. Pa jedan dobar Srbin, dobar čovjek, dobar otac, dobar vojnik i ujedinio je svu srpsku vojsku. I nije dao, učio je svakom vojniku, nije dao čak šta više, je znao zatvarati i ružiti vojnika ako je neko pokušao zločin neki da počne. A tada dogovor Radovana Karadžića i Ratka Mladića, vojne i civilne vlasti, je bilo naređenje da Vojska Republike Srpske uđe u Vareš i spašava Hrvate, civile hrvatske. Spasla na desetine hiljada Hrvata da ih ne bi pobile muslimanske snage. Jeste vi tada učestvovali baš u tom spašavanju? Da, svakako. Da, čak šta više i neko da je, pa dobar dio vojnika je nosio djecu na svojim leđima jer je to šuma neprilagođena teritorija bila. Da ih spasimo iz te teritorije i da ih sprovedemo kroz srpsku teritoriju da im ne bi neko nešto nažao učinio. Znači, mi smo za vrijeme rata držali Vogošću, Iliđu, Hadžiće, Ilijaš, Rajlovac i sad taj dio. Mi smo sve to čitav rat sačuvali i na kraju Dejtonskim mirovnim sporazumom je to pripalo Federaciji Bosne i Hercegovine, to iz nepovjerenja prema muslimanskom narodu i politici muslimanskoj 150.000 Srba je izašlo iz tog dijela i prešlo u grad, na livadu, da osnuje grad Istočno Sarajevo. Ti isti ljudi iz Srebrenice su pobili preko 3.500 Srba prije Srebrenice, nego politika muslimanska se ponaša kada su te Srbe iste ptice neke odnijele. I danas na stotine muslimanskih vojnika koji su počinili zločine, a nisu osuđeni, hodaju u Sarajevo. Svaka majka koja je izgubila sina u Bosni i Hercegovini, ali to samo mi Srbi pričamo. A njihove majke su samo žrtve, a naše majke nisu žrtve. Žrtve su svi narodi u Bosni i Hercegovini. Vi morate da znate da je ta međunarodna zajednica i NATO počinili jedan od najvećih zločina u Bosni i Hercegovini, to jest u Republici Srpskoj nad srpskim narodom. Geopolitika, ta neka nova, mislim da je međunarodna zajednica ili evropska zajednica dosta upala u prste da se posvađaju narodi u Bosni i Hercegovini. 即便是到了今天，我们在波黑关于内战的话题，依然可以在不同种族找到完全不同的表述。这是潜伏在波黑人心里的暗伤，永远都在，永远都掰扯不清。只是随着时间的推移，现在的情况变得更复杂。以波斯尼亚克族为主角的叙事，在欧洲、美国和部分阿拉伯国家的支持下，变得愈发丰满。而塞族的声音会因为塞尔维亚在欧洲的地缘政治问题变得越来越刺耳。哪怕是为了反思战争修建的纪念馆，波斯尼亚克族有土耳其文旅部300万欧元的赞助，遇难者照片挂在高高的墙上，十分醒目。而塞族则只有写了人名的石牌，贴在小小的东正教堂内。这样的对比，如同双方对姆拉蒂奇的评价都十分割裂。Almost 30 years ago, at least 8,372 Bosnian Muslims were systematically executed in the town of Srebrenica. "为了更深地了解这个国家有多拧巴，我们继续驱车前往了莫斯塔尔。莫斯塔尔是波黑著名的旅游城市，
横跨内雷特瓦河的老桥拍起来特别出片。现在莫斯塔尔位于波黑联邦境内，是穆斯林和克族的聚居区。本以为他们关系会好一点，没想到两个种族也是以河为界，各居一侧。桥两边消防是分开的，自来水是分开的，甚至足球俱乐部在内战后也一分为二，成为仇敌。看到没啊？这个就是当地的这个波黑人喝的咖啡。其实我们在塞尔维亚在这地方都见过，它这个还是带着浓浓的这个奥斯曼土耳其风格的，这就是从那边一路过来的。其实我们之前在叙利亚拍叙利亚大保健的时候，那会儿也是喝的这样的咖啡。哎，这咖啡看这么倒出来啊，这也是一口沫子。哦，这巴格拉瓦，这在叙利亚也吃过。哎呀，这浓浓的蜂蜜啊，这是开心果的。你看，那为啥他们这儿这个甜品那么甜呢？配着就是里面有蜂蜜糖，这个为什么那么甜？因为他们这个咖啡真的就是又酸又苦，完了之后还带沫子，知道吗？所以我就喝这个咖啡特别提神，你喝一口，然后就还配个这个甜点中和一下。今儿在这儿来吃这个甜点，这是有意义的，知道吗？这个看到这个桥了吗？看到我身后这个桥了吗？就是莫斯塔尔这个桥，这是世界闻名的一座古桥。它为啥这地方闻名呢？就是因为当我们来到波黑这个地方的时候，当我们来到这个莫斯塔尔这个古城的这个桥的时候，这个桥往那边是东，往我右手边是西。自古以来啊，在人类上自古以来，伊斯兰文明往西使劲走，就走到头，就到这儿了。那不算现在伦敦这些就是英国这些移民啊，这移民的情况不算，就是自古这个伊斯兰跟基督教世界的冲突纷争打仗，最后就干到这个桥，就分界了。啊，这个后来奥斯曼土耳其在这个发展的时候往这边，然后呢衰弱的时候又打回去，翻来覆去前后左左右，到最后就是以这个桥为分界线的。所以这个地方是当地非常著名的一个旅游景点。有人想不开啊，要干嘛？这挺深，这老深了。我去，哎，他是那么跳下去的，他不是那么跳下去的，也不是那么，他是那么跳下去的。这不得有个30米啊？就这，哎，你过来看看，来，带大家过来看看，来看，就这，哎，就这不得有个30米啊？你们看，就这就下去了。喝完这口下去看看。太厉害了！你在这跳了多久了？30 godina, od 95. godine. Sport je počeo davno, prije 500 godina, kada su sjedili bogati trgovci u ovoj kućici ovde i oni su, i djeca su tražila da izvuku neku nagradu od njih. I došli su na ideju da bi skok sa mosta mogao upaliti. I kada bi skočili s mosta i vraćali se, dobijali bi novčiće kao nagradu. I onda potiče ta tradicija da se skače za neku nagradu. A 这个桥是个特别古老的桥了，这桥多少年了？ Most je star, napravljen je 1566. godine, srušen je
1993. Ponovo je obnovljen 2004. godine, ali mi nikad nismo prestali skakati. Jer Mostar je uvijek bio grad sa 3 religije, katolika, pravoslavnih, Srba i muslimana. Pa eto, ovdje je bio rat. Ovdje su bila 2 građanska rata i svi su mostovi bili srušeni, a ovaj most je zadnji bio srušen. Pa dobro, svi smo bili tužni, to je naš simbol našeg grada. Ja sam htio da skočim sa tog mosta, ali eto, nisam uspio. Tamo, tačno prije mog oslobađanja je srušen stari most. 现在新修的这个桥跟原来桥差别在哪？ Ovdje se najbolje vidi razlika, to je stari dio, a onda ide novi dio. Taj je ostao stari dio. 这是老的，这是新的。啊，然后这用那个钢筋给它拴起来了，这是补的。 您是哪年退役的？ Ja sam prestao da igram, sad imam 36 godina, prestao sam da igram prije 7 godina. 哦，波黑把意大利淘汰了。Da. 我是意大利球迷。意大利这两年太弱了。Da. 哎，那这个看世界杯的时候，你们会一起看吗？ Da, u Bosni i Hercegovini sada postoji par igrača koji su Hrvati, ali igraju za Bosnu i Hercegovinu, jer su i oni iz Bosne i Hercegovine. Ali svi ovdje koji žive Hrvati će navijati za Hrvatsku, iako je Bosna i Hercegovina njihova država. A? Evo ovako, znači Bosna i Hercegovina je bila u sklopu bivše države Jugoslavije. Sada po rođenju, znači kada se neki Hrvat koji živi u Bosni i Hercegovini 300 godina, on kad se rodi, i kada se krsti, on odmah dobije papire hrvatske. Znači, on je automatski državljan i Bosne i Hercegovine i Hrvatski, jer je Hrvatska u Europskoj uniji. I onda oni svi koji vrijede, koji su kvalitetni, igraju za Hrvatsku, jer više vole Hrvatsku od Bosne, iako žive tu 300 godina, njihovi preci. I isto je tako i sa Srbima. I svi Srbi isto imaju pravo da igraju za Srbiju, a samo muslimani imaju Bosnu, nemaju nijednu drugu državu, razumijete? 哦，你们没得选了。 Naša je ovo jedina zemlja, oni imaju i Hrvati i Srbi, a još šta je gore žive tu, a više vole te druge države. Iako radiš za ovu državu, osjetiš na nekim ljudima da je ne vole. To je jako ružno i za mene nije normalno, ali tako je kako je. 听说你有一次在这个德比赛中打进关键一球，还引起了这个相当大的动乱，是吗？ Da. Čak tu utakmicu nisam igrao od prve minute, nisam bio prvi 11, znači. I trener me ubacio 20 minuta do kraja, rezultat je bio 0:0. I u zadnjoj minuti sam uspio da pobjegnem ovim što su me čuvali i dao sam gol. Da bi nakon toga njihovi navijači uletili, krenuli da nas gonjaju sa noževima, sa palicama, da nas pretuku, jer nisu mogli da se pomire s tim da smo ih pobjedili. Specifična je situacija bila, to je bilo već prije 15 godina, to je bilo 2011. godine, znači već je prošlo 15 godina. Tada je situacija u gradu bila još teža, još je više bila neelektrisana, tim međunacionalnim podjelama između Hrvata i Bošnjaka. Ona nosi posebnu težinu jer je Zrinski hrvatski klub i ta pobjeda kada se desila, znači bila je prva, jedina i još uvijek jedina na našem stadionu, znači gdje je Velež igrao 80 godina prije toga. I onda kad je poslije rata, mi smo protjerani, ne znam, možete li to da pojmite, to je kada vas neko izbaci iz svoje kuće. A Velež to nije, i Velež je protjeran sa tog stadiona i kada sam uspio da dam taj gol, to je znači bilo više od igre, to je bilo, hajmo reći, nacionalna pobjeda. Bilo je prije 10 dana kada su ponovo igrali Velež i Zrinski, jedna grupa navijača je presrela, a mogu vam to i pokazati poslije. Tu na magistralnom putu su presreli navijače Veleža i palicama ih pretuku. Svaka utakmica koju igraju Zrinski i Velež bude napet u Mostaru, bude vanredna situacija. Postoji i mržnja, nažalost, postoji. To se može osjetiti kad igra
kad su utakmice, kad su neki ti nacionalni praznici i to. Osjeti se i dalje ta neka mržnja među nama, jer smo prije 30 godina smo se ubijali. Zašto? To normalan um ne može da razumije. 所以其实你们这3个种族看起来其实没有什么差别，对不对？然后语言也几乎都是一样的，是不是？ Ne, mi smo svi jedan narod, sigurno. Jako je teško napraviti razliku. Mi smo čak bili, kroz istoriju, mi smo čak bili jedan narod, južni Slaveni. I onda je, koji osvajači dolazili na ove prostore, Turska. I onda moji preci su uzeli islam. Različiti vjera, ali smo mi sve jedan narod. 2 preduzeća za vodu, za vodovod. 2 vatrogasne. 啊，供水都是2部分。Da. 那水价一样吗？就是你们还分清真的水吗？还是啥意思？ Isto je sve, isto je, ali imaju 2 jedinice kao Hrvatska i Bošnjak. Ova moja škola u koju sam ja išao ima jedan razred koji je samo hrvatski, drugi koji je bošnjački. U jednom razredu su sve Bošnjaci, bosanski jezik, a u drugom su Hrvati, hrvatski jezik. 不是克罗地亚语跟波斯尼亚语有啥差别啊？ Razlike nema, sve isto, ali neke riječi su drugačije, a sve ostalo isto, gramatika i pravopis sve isto. Mi kažemo kafa, a Hrvati kažu kava. 哦，明白了啊！天呐，哦，哎，那历史怎么学？ To je malo razlika, pošto je malo razlika, tu su razlike male. I geografija. Hrvati uče geografiju, zemljopis Hrvatske, a mi učimo Bosne i Hercegovine. 塞族人呢，上塞尔维亚地理吧？ Da. 我操！ Ne, sada je to od 95. na ovamo, je tako. A do tada se jedna je škola bila, učio se jedan jezik. Mislim da to vodi u još dublje i veće podjele društva. 比如呢，你能举个例子？ Možemo im reći situaciju iz onog filma Ničija zemlja što je dobio Oskara. I bila je neka situacija gdje u jednom trenutku je jača bila srpski vojnici su bili jači od armije i kad je on pitao sa prijetnjom puške ko je počeo rat, Bošnjak je rekao da su Bošnjaci. Kada se situacija okrenula pasta, onda je Srbin rekao da su Srbi. Hoću da vam kažem apsurd cijele situacije i rata koji je bio ovdje. Znači, sada na 30 godina nakon rata mi ne znamo ni zašto smo ratovali, ni koji su ciljevi bili. Ovdje se još uvijek ne možemo dogovoriti kako je počeo rat i ko je počeo rat. Svaki ima neku svoju istoriju. Možda ciljevi tih velikih igrača da razvale ovdje Jugoslaviju koja je bila velika, jaka zemlja. Gdje su posvađali tu narode na toj nacionalnoj osnovi, gdje su ljudi u biti svi najosjetljiviji na te religiozne stvari. Poslije rata, kada je grad još uvijek bio podijeljen, neki ljudi koji su pametni skontali su da trebaju da krenu da grade suživot ponovo i onda su htjeli da nađu neku figuru koja ujedinjuje sve ljude. I odlučili su se da podignu spomenik koji nije ni Bošnjak, ni Hrvat, ni Srbin, nego neko koji su odrastali svi uz njegove filmove i onda su željeli da stave neki spomenik koji će sve ljude iz Mostara ujediniti. 啊，这就是李小龙。 Da. 哦。 Svi vole Bruce Lee-a. On je Kinez, jel tako? Yeah, of course. 所以波黑人都喜欢李小龙。 Da, svi su odrastali uz njegove filmove. On je dokaz istrajnosti, borbe, snage, sve te neke karakteristike sportske ima čovjek. 这个雕像是哪一年立的呀？ Odmah poslije rata, znači tamo negdje oko 2000. godine. 4-5 godina poslije rata. 那是不是在波黑立一个雕像是需要充分考虑各个族的感受的这么一件事儿？ Nažalost, u Bosni i Hercegovini poslije rata tako su se pravili spomenici, koji su u biti umjesto da ujedinjuju, razdvajali. I onda su ti neki ljudi koji su razmišljali malo šire, malo bolje, odlučili da podignu spomenik Bruce Lee-u. Željeli su da kažu, evo, ne možemo se dogovoriti oko istorije, oko toga zašto smo ratovali, ali možemo se dogovoriti oko nekih stvari koje svi zajedno volimo, koje jeli. 当我看到这座雕像时，我甚至有些哭笑不得。
如此拧巴的一路，到尽头仅存的共识，居然是咱们的李小龙。或许李小龙不仅代表李小龙，也代表着当地人对中国的认知和认同。这种认同，我相信不仅是对我们的中国汽车，也不仅是对我们的影响力与经济成就。毕竟他们也曾辉煌过。相比于这些，一个有着56个民族的大国，居然没有掉入他们所经历的陷阱，反而像石榴籽一样紧紧抱在一起。这样的结果最让他们意外，也最难言说。在莫斯塔尔行程的最后，我们突然接到了一个来自北马其顿的婚礼邀请，于是大家一拍即合，下一站咱们马其顿吃席。说这个東京，他们生活挺魔幻。那边，我们继续往前走吧。对，第二个，我操，嘣！泰国人回国求的是什么？可以赚大钱。All out of this machine. We're going big motherfucking business. All right. 都是穷人，我也是。他这些大牌都是从哪买的？是人口一装，就往贵了吹啊 ！I will fucking shoot you！ 谁骑在狮子身上？来，跟没film 吗？我早想回家了。希望天佑台湾呐，不要台独了。